Idemo, brate, na ekstrem. Krst. Jesus Krist. Šta ako ja samo odem bez lampe? Aha. Pa dođi po mene kad me već vidiš. Treba ti nova dioptrija. Alo. Gde ti? Pođi, igraš ti sa mnom. Ti ćeš biti. A, puši! Nije zašlipalo. What the fuck je to? Kad ti biti? Aaaa! Ćaaa! Mogu te uzmem? Puši k***a je. Daj! Gluper! Me ja to srušio, to baba srušila. Aaaa! Ne! Ne! Spasi me! Spasi me! Ma jebe! A ne mogu zato što nema ništa da... Ne znam, ne znam. Ha, eto ti ga na! Kako ne čuje taj zvuk kako kad izlazim iz auta? Kako to ne čuje? Ili kad otvaram vrata, kako to nikad ne čuje, a čuje kad otpada branik? A, brate, mogu da zajebem. Je to baba ili to senka? Šta je to? Pa ćemo znati, ja nam zobiđemo. What the... NE! Mislim, ja to mogu da zobiđemo, da? Pa da. Pa. To će biti malo zajebano, ali nema veze. Ja, gorivo. Babo! Sam mogu da dinkujem koliko hoću. Brate, je to kliker? Ako ne dođe, onda je sve dobro. Aj, aj. Što si živa? O, babo! Dovlači se vamo! U tvojoj spavačici. Eto ti ga na. Okej, vranice, daću ti još jednu šansu. Znači, ovo ti je zadnja šansa. Ne došli mi. Neš ti biti lep život. Šta si ti? Pepper spray. A, ja sam retardiran. O, joj!